И пазимо да Роберт се спеви Роберт и донес и наставлямо Sky House мапу. Са нама е, Михайлов, Ники. Да. И ви, колико ја видим кренуе снег и почиње да пада ноќ и морамо што пре да направимо врата и јер ќе да буде зима, шалим се. A ne, stvarno bilo bi onako zanimljivije da imate temperaturu tela, kao. Ne. Evo, sad ću ja i da stavim da se peče nešto, da, ono, kao, da vidim šta to ima. E, da, i što? E, da, mi smo veoma low, Mihajlo ima 3 crte, neta. E, ako te ne mrzi, da li hoćeš da odnese, da doneseš, kako se zove? Ma, ovaj. Evo ti ovdje će. I ovaj, lavu. A ja sam gledao. Dobro, nisi morao. Nema veze, odi tamo dole i u stvari ne možeš ništa da napraviš. Ako želiš, e da, idemo da spavamo. Ovo je zanimljivo. Moj krevet. Da. Da. Hello, all chance. Sad ću i da krilam. Krilam. F3 da. Evo sad. Pa nema veze šta ćeš. I prestala je kiša. To se kao računa kao u kišu. I ove. Ja ću kad tad da umrem. Daj mi ice i ovaj. A, nisam. Ja mislim da si... Evo ti, jedan ili koliko? Oba dva. I čekaj, i lavu jesi. Lava. Lava. Evo ti dole. Dobro. Što ako pojedem ovo kao koliko? E, sad radi. Čekaj. Ovako tu, ovo tu. Ovo tu. Tako, gledaj lighting glitch. To ne znam kad će da poprave. I... Ne to popraviš, ne to... Ne da se popravi. Teško. Sad, hteo bi da napravim da voda ide ovako tu gore. Odavde, ovako nešto moderno da bude. I sada ja samo a ne mogu onda da se ovdje zaglavim. Evo, ja mislim, ne može ovo, nešto sam probao, ne ide. Mora ovako kako je. Evo, uzmi ovo. Sad ću da zakrpim. Žuri. Gle. Oksigen. Samo ovo, i evo. Ako Mihajlo želiš da dođeš da kopaš, imaš tu. Sad ću da sam gledio. Ja sad ne mogu da preskati ovo, nemam hrane. Ja ti me ostaviću. Treba mi hrane. A ne, stigne do pola i onda neće, da li? Bravo. Pa da. E sad čekaj, sad ću ja da na brzinu napravim nešto. Jer, ovo neće baš da ide. Stavit ću ovdje drvo. Sad ćete misliti, čekaj, pa izgoreće. Pa, neće, zato što, jao, ovo mora ovako tu da staviš. Što ti radiš? Ti praviš baš da? E, gledajte, sada ovako, ako sam AFK, neću brzo da slomim drvo, jer... A daj, ajde. Kraj. Do kraj? Šta kraj? Ajde, marš! Nema hrane. Bravo. A bravo jesu, bravo! Šta? Bukvalno umireš! Oh my god. Ne. Čekaj, ako je ovo na hard, crći ćeš skroz. Ali treba na lako konju, retardirani.
na lako drevo, kao što bi... Ostavi zari marš? Mor, dobri. Sad, ne, na pola srca ostavim. A, dobro, znači igramo na normal. Bravo. Čekaj, sad ću ja da napravim ovo, kako se zove... Ne, problem je nekog grudu mi bilo učaj, da ga izgrudvaš. Ajde, daj cobblestone. Daj sam cobblestone što imaš. Ne stim kako su ti glupe. Napraviš ove... A, hoćeš da proširuješ? A, jesda. Pa to ćemo i da krenemo. I ako ti treba kamena, imaš tamo dole. Ovo pravi, ovo pravi. Pa slebove. Znam. Jojo, da. E, i normalno ovo se desi. Upsi. I opet ovaj tu glupi spider. Spideru. Hehe. Daj mi tava. Zatvori vrata. Moramo da zatvaramo. Zatvaramo vrata. Jer... I... I nešto je bilo sa Skype-om. Neko otišao. Čekaj, zašto sam ovako krenuo da sad... Wow. Ne smije ništa da padne, mada ne verujem da će da padne. Čekaj, kako se ovo koristim? Staneš tamo u sredinu i samo držiš klik. Samo držiš klik, ne moraš ništa da radiš. Što, stanem ovdje, ja sam razbio ovaj blok. Koji? Stanem ovako tu na taj blok i cepam. E da, ne moraš da iskačeš. Vidiš, i možeš samo da držiš uvek jer nećeš moći, ne moraš ovako. Brže da će ti se stvarati. I onako malo pokreneš da udaraš wood, neće ništa da budi. Da vidi. Zamorno. Čekaj, zašto onda mi gradimo ovako kada... Au. Fail. Još malo krampa. Izdrži. Izdrži. 26. Izdržat ćeš 26. 26. Možeš 29. Možeš. Baš. I meni crko. Haha! Idemo hrame. To mene nervira kad ne mogu potočiti. E, baci i meni malo cobblestone. Jedan cobblestone mi baci. Šta ti, dečko, radiš? Moram da spustim zato što... I gle, jedan pad. Moram to da napravim zato što ovdje ide bašta. Ovdje će sve i svašta. Sad ćemo krave. Krave prvo i to. Jel mi razumiješ? Dič. Deset minuta i 30 sekund. Da, i meni. Ne, sad 40. I meni. Pokonalo smo pritisli na isti... Ovaj... Šta je? Čekaj. Ovo tu ne, ovo tu već je deo puta. Tako da ovo... E, idem ja da napravimo ogradu, znaš. Dobro. I evo ti ovo. Okej, imam ja puno. Drva... Da, kad bi ja imao drva, ja bi joj sreznio. Čekaj, ovaj tu izvor nek ostane i dole i gore ću da napravim. Jedan, beskonačan. Bukvalno se guramo. Evo ga. Marš. Ja.
Bukvalno si pao ovdje dole. Da. XP. Bro, da, i on mora da sere, vrati mi sve. Evo ti ovaj. Čekaj, ne, daj mi, eto. Da spojim ovaj tu mač. Ovako, da bude bolje. Evo ti. Hitbox. I ja mislim da si ovo ima. Čekaj, odakle ti ink sack? Našao sam ovdje dole. Bukvalno se u jednom izvoru se stvorio squid. Da. Osvetli Maro. Aha, da. Nadice. Da osvetlim, a? Čekaj, gdje je meni onda ova voda? Već sam je iskoristio tu gore. A, ja sad je lagano mogu to činiti. Da, gle ovo. Gle, i ovo. E, ajde, brate, idemo da spikamo, spavamo. Dobro, evo, samo sam htio da izravnam baš. Ne. Gle. Ajde spavati. Jej. Zez. Bukvalno mi se zamenila ova tastatura. Ne znam, opa. Neko je otvorio, zatvorio u isto vrijeme. E, na, ako te ne mrzi, napravi shovel. Javnos. E, to. Tako. Počistiš i dobro je. Napravit ćemo sneška, Buras. Napravit ćemo farmu. I to. Aha, e, čekaj, jesi ti planirao krave ovdje da stavimo? Da. Ne. Bolje je ovdje tu, sa ove strane. Dakako da nam je odmah tu. Na dohvat ruke. Nema veze, neka ovo tu stoji. Imam ja sleboje, ja ću ti napraviti. Nemam sleboje, daj mi. Evo ti ovo i... E ne, ovo. Mogu ja odmah ovdje ovako tu da napravim. Sa one tu strane. A, sa ove tu strane ćemo nešto drugo da napravimo. Evo ti ovo. Slebovi. I dole da siđem i tamo. A, ne. Ne, da nam bude sve na dohvat ruke. Sa one druge strane će biti portal. Au. Jedna strana poljoprivreda, druga strana životinjstvo. Jesi već napravio ove, kako se zovu, ograde? Nok nemam drva. A nema. Onda da samo napravimo privremeno ovakvu pravu, ne pravu, kao štalu pravu, nego da ne budu ogradi. Čekaj, šta ti tu praviš, šta će tu da bude? Za krave, brat. Pa tu sam rekao. Di? Nema veze. Nema veze, neko, tu platformu ćemo da ostavimo za portal. Yeah, od nemam ni pickaxe. E, možeš čekaj, ne. Aje, ja ću ti baciti moje slebove, ti meni baci, ne možeš biti pomoć, pikex. Aje, ja ću da majnam. Evo ti moje slebovi. Tu su. Koliko, 14. Evo ti ovo. Bravo, bukvalno si spalio pikex. Pa šta će mi? Mogli smo ovdje još uvati za uspomenu. Evo, mogli smo. I ovako moramo malo ako k... E, što me to nervira kad uđe ispite? Ja bi razvalio se tog testatura. Šta se si desilo? I šta je sad sam ga pokušio? Čekaj, da li sam ja već stavio ovdje dole ogradu? Nisam nešto si... E, daj mi... Ojde bre! Ne, Mihajlo, zašto si napravio? Pazi, zombi! Jok, ne vidim. Nemoj, zašto si stavio prave merdevine? Zato sam ja napravio parkour deo. Ajde, nišli imam da...
Uj, dobro. Za malo si me ubio. Sad čekaj, o! Ne! Kudar! Bukvalno sam mislio da ću da... O ne, creeper. Gdje? Sad čekaj, probat ću ja da ga... Da ga sredim. Ne! Omođe. Čekaj, gdje je ona? A, ti si, mislim da si ti nešto... Evo ga još jedan. Sviš, pa je ga u grudima. Čekaj, nemoj! Grudbe! Ne, još jedan je tu. Grudbe! Oh my god, mi smo bukvalno već razneli mapu. Eto, to je bilo. Tako, samo sve je... Hajde, uzmimo kofi. Ja vidim, ima gdje. Daj sve tu ovako, da, da. Ovako su creeperi počeli da pucaju u sezoni 1. Pa ne, bukvalno. Ne. Ovo nije bezbedno, zatvori, zakrpi. Opa, opa, ba, koliko ti osvetljavaš, ti trošiš te baklje. Samo tako. Evo jedna tu baklja. Čekaj, ovo ću da... Ja si rasporedim. I... Sad smo full. Ali nema veze. Mislim... Ja ponovno... Šta je? Ja ponovno ću imati tri budkice, jebam da ti. Čekaj, napravit ću i dole crafting table, zato što verovatno ćemo biti dole isto. Čekaj... Evo sad ćemo da završimo. Da, verovatno, i Mihajlo počeo da baguje. Nema veze, nemoj ti ništa da diraš. Dobar si ti. Dobar. Dobar si ne dečko, šalim se. E, aj, a ne, u stvari. A, imam bo... E, kako sreća, imam kopu vode. Ha, ha. E, aj, dođi Robert, da završio. Pa, da, evo samo da... Daj mi to, beži. Op, marš! Ne, gde mi je? Bukvalno, meni je nestao ovaj, kako se zove, š, mar. A, dobro je. Evo, napravio sam zombi ovaj, kako se zove, food, hrana. E da, kada dobre. Napravimo, ne možemo, sticky piston, ah. A nema veze. Evo, sad ću je doći. Ne možemo sticky piston, to je problem. Mislio sam kao da napravimo ove vrata koji će da se zatvaraju i otvaraju, ali nema veze. Pogleduje. Šta mi se šajit da pojedem? Neću. O, bravo. Čekaj, mi imamo bundevu. Ajde, gore. Dođi dobro. Gore. Aj, ja ću, hvala što sam gledala ovaj video, Mihajlo reci nešto za kraj. E, gle, ser, gledaj, ogromno dr... A nije, to je bio samo tango. Dobro. To bi bilo to za epizodu. Pozdravimo se, slovite i pozdrav! Ćao.